Nosili smo na izlet u Beograd. Ceo dan sam uživao. Ja sam jedan dan listala Instagram, videla vaš video koji je napravljen u porodici Vukić, gde su deca pričala kako su bili na ekskurziji, kako vole sladoled i kako ga jedu jako retko. Volim da jedem sladoled, ali ne jedem često. I onda sam došla na ideju da ih pozovemo ovde kod nas, da oni sami sebi naprave sladoled. Kad dođem u Vitežovo, ispričat ću svojim drugaricama da sam pravila sladoled svojim rukama i pravila sam se najlepše na svetu. Najlepša mi životinja je zebra. Najviše mi se sviđala žirafa. Ne. Ne? Šta se tebi sviđa? Ja. Vozili smo se na zmaju, vozili smo se na utićima. Aleksa se uposlije u zmaja, a ja nizam. Mene je bilo najmilije kad sam gledao u svoju decu da su radosni sa vama. Oni su bili presretni, ja sam bio prezadovoljan s tima. Oni su vas puno zavoleli, puno. Pre nepunih mesec dana počeli smo sa prikupljanjem donacija za divnu porodicu Vukić iz sela Viteževo i sada smo na nekih 10.000 evra do cilja. Presrećni i to ne mogu da vam zaboravim nikad. Ekipi Srbi za Srbe ne mogu da zaboravim nikad. Ikona Isus Hristos mi je ostavila poseban utisak, zato što nas on gleda sa neba i nam šalje molitve i čuva nas od uzbrojenja.